tako naša publika bude prepoznala ovo i bude došla u velikom broju, to je se bude ispunila stadion, vraćaju nam se, Aksentijević se vratio, vraća nam se Haskić, vraća nam se Crnomarković, naravno meni kao trener ostaje velika žal što Išu Babić nije sa nama, jer on isto je jedan veliki igrač i veliki šaf za naš tim, ali sad ta tri igrača koja se vraćaju u naš tim, mislim, uz našu publiku, mislim da će ovo biti jedan sasvim drugačiji radnički neko koji je bio u Tel Avivu i da će publika i da ćemo na krilima naše publike moći da ostvarimo što smo zacrtali, a to je da pobedimo Makabi. Baš smo se teško privikli na njihove uslove, na temperaturu i važnost vazduha. Ovde neće biti takav slučaj, ovde će njima biti ta temperatura od navijača i važnost vazduha od naših igrača. Pričao sam sa igračima, on nije samo moja izjava, ovo je izjava svih igrača Radničkog i mi smo sigurni u pobedu. Zapravo ovo je sada, pošto kasnimo sa dva gole razlike, ne mogu da garantujem, ali garantujem da ćemo pobediti, garantujem da ćemo ih presamititi na svakom delu terena i većam borbu koju će navijači prepoznati. Pre nas očekujemo jako teška utakmica. Moramo da jurimo rezultat, ja mislim da uz pun stadion i uz dobru igru na domaćem terenu, mislim da možemo to da sustignemo. Videli ste i u nedelju da protiv Crvene zvezde smo izašli i odigrali smo dobro. I mislim da ne trebamo nikog da se plašimo, što kaže Munja, trebamo sutra izaći i pokazati da smo bolji, ući jaku utakmicu i mislim da ćemo proći dalje, ja verujem u moje saigrače.